Verovatno ne mogu u ovom trenutku da kažem. Mi imamo nešto, stigli su materijali za planiranu proizvodnju. Ovde imamo deo materijala koji će odmah da se krene sa proizvodnjom. Praktično to su modeli proleće-leto 2020. Sada da li će u hodu da dođe do nekog saokreta, da dođe do neke nove proizvodnje, u ovom trenutku ne mogu stvarno da kažem, ali suština je da ćemo, imamo u svojim magacinima, imamo repromaterijal, tako da ćemo da krenemo normalno sa proizvodnjom. Ćemo sigurno da krenemo sa punim kapacitetom, vidjet ćemo sada, kažem ponovo, ipak smo mi orijentisani za proizvodnju za naše potrebe, za naše maloprodajne objekte koji se nalaze po celoj Evropi. Sada vidjet ćemo kakva će situacija da bude oko granica, kako će ti tržni centri gde su naši maloprodajni objekti da rade, kada će da budu otvoreni. Sve će to da diktira i praktično i naše ponašanje, kako ćemo mi da se prilagodimo takvim uslovima poslovanja.